Ja sam se malo zapričao sa mojim novim gostom, opet ćemo da predstavimo jednu knjigu, ako sa lepim koricama. Moj kamerman je opet zapalio, ali Vučić i cenzura sa ovom ovako lepom fotografijom. Evo ga, trči kamerman. Slika koja nosi poruku. Najbolju poruku. Srđane, dobrodošli uz jutarnju kafu. Dobro jutro. Dobro, već je drugo izdanje knjige. Dakle, čim se došlo do drugog izdanja, prvo izdanje je planulo. Šta to ljude toliko interesuje o Vučiću i cenzuri? Kakve veze Vučić ima sa cenzurom, čovjek koji je bio ministar informisanja nekad? Srećom nije planulo, mada verujem da bi Vučić volao da je planulo. Prodato prvo izdanje, drugo je dopunjeno i odštampano. Naravno, knjiga se nigde ne može prodavati, nije ni prvo mogla se prodaje, osim po uzećem. Kako nije moglo da se prodaje? Pa jednostavno, knjižari su smatrali da je to suviše vruća i opasna roba da bi je uzimali u knjižare. Pa zar ne treba vruća roba, ako je to slobodno tržište, vruća roba valjda najbolje prolazi. Tako je, ali oni ne razmišljaju u nezvaničnim razgovorima, koje naravno oni ne bi javno ovde na televiziji potvrdili tada kad smo pregovarali. Bile su dve opcije. Jedna je da vam pošalju inspekciju i da vam ne izlazi jedno 10-15 dana i onda sve knjige koje prodate ne mogu da nadoknade čoveku zaradu, a drugo je Vi govorite, Srđane, kao da mi ne živimo u slobodnoj zemlji. A mi ne živimo u slobodnoj zemlji, nažalost, i to se vidi i uveravamo se svakoga dana u to. Pre svega, znači, čovek koji rukovodi ovom zemljom, koji je ne samo predsednik, nego praktično čovek koji se za sve pita i o svemu odlučuje ovoj zemlji, je napravio ovu zemlju i ove građane totalno neslobodnim. Idiotima. Preciznije, pretvoreni smo u neku vrstu roblja, nemamo prava na svoje mišljenje. Svako ko iskoči malo i kaže da to nije dobro, ne valja, da je to ovako ili onako, on biva proteran, kažnjen, prokazan, sve najgore epitete. Pa evo, na ovom partijskom servisu ovaj intervju koji je bio, uglavnom je nazivao političke oponente idiotima. Da, pa ja sam imao tu sreću ili da kažemo nesreću da na jednoj konferenciji za novinare spomeni mene, a tad je bila ona afera, ako znate, ona kriza oko Trepči, preuzimanja, znači u sred na pitanje o Trepči, on je pričao o moje promociji knjige u Beogradu, o meni, pominjući razna moja prezimena, u razni kako već ume usput. Da, da. Tako da on je sklon tome. Naravno, nije strašno. Vi sad kad izađete na ulicu i sad ovaj posljednji intervju na Pinku, koga god da sretnete, a Ile je normalan čovjek, svako će vam reći ovaj šta je pričao, to zaista nije normalno, to je strašno, to je ludilo, to je ovako, to je onako. Znači, gomila ljudi koji sretnete imaju istu reakciju na to. A istovremeno to nije to strašno što isijava ludilo. Strašno je što je taj čovjek predsjednik Srbije i strašno je što se taj čovjek pita za sve. Strašno je što taj čovjek određuje kadrove ko će šta biti. Strašno je što je taj čovjek postavio na čelo BIA Batu Gašića, znači jednu potpuno nekompetentnu osobu i nestručnu, a BIA treba se bavi bezbednošću ove države i njenih građana. Strašno je što je taj čovjek postavio Vulina za ministra vojnog, koji nije mogao čak ni vojsku da služi, ali valjda može da upravlja uspešno armijom. Strašno je što je Nebojša Stefanović šef policije, a najstrašnije od svega što svu tu trojku kontroliše Aleksandar Vučić kao koordinator svih službi i bezbednosti. Tako da svaki građanin, ovo kad pričamo o nekom strahu, ima razloga opravdanih da bude uplašen, jer se mi nalazimo, znači, one najvažnije službe bezbednosti se nalaze u rukama potpuno nestručnih i nekompetentnih ljudi. Nastavit ćemo samo da vidimo da li naši slušaoci, odnosno gledaoci, mogu mirno da spavaju. Izvolite, u programu ste. Dobro jutro, Aleksandar Šukić ovde, naravno da mirno spavam. Recite. Teo bih da pitam gospodina Skoru, gde mogu da kupim knjigu? Evo, nisam dovršio, znači možete posle emisije ćete kontaktirati ovde pa ćemo organizovati nešto. Nisam malo pre stigao da objasnim Ratku, znači za drugo izdanje, dovitljivi neki, nemam naravno dokaze, ali
botovi su mi onesposobili mogućnost da prodajem i po uzećem. Zato što su se javljali i poručivali po 5-10 knjiga, ja sam se u početku obradovao, a onda su te poručbine vraćane. I onda je, znači, poštanske te usluge su išle na moj račun, tako da sam morao da privremeno obustavim prodaju knjige. Ostavite, najbolje ostavite kontakte u režiji ovde, pa ćemo... Samo još jedno pitanje, firma Samaku, Andreja Vučića. Jeste. Šta? Šta je pitanje? Šta znate o Samaku firmi? A Samaku firma? Jer, koliko znam, juče su pretili gospodinu Zoranu Živkoviću. Da, pročito sam to i tamo izašlo je da je on i dalje direktor, ali pošto mi imamo zvanično... Juče je izbrisan, da, juče je baš izbrisan. Jutros. Ali to vam je jedna od svih ovih stvari o kojima pričamo, znači lažni identitet, ukradena lična karta, kako je ovo Femiću, meni nije ukradena lična karta. I drugo... Meni je ukraden identitet, ovo nisam ja ovde. Da, možda nisam čak ni ja, ali ako je to stvarno tako, onda samo ajde da odgovorim pitanje šta je sa tom firmom i šta je sa parama koje su potrošene u toj firmi. Ko je to uzeo? Pa evo, pre neki dan je otvoren račun u toj firmi, neko je otvorio račun, ne znam za koje potrebe. Dok je pisalo da je direktor Andrej Vučić. Ali dobro, nećemo, kaže predsjednik, ne dirajte mi porodicu. Ne diramo porodicu. Dobro, nećemo porodicu, to je brat. Da, pa brat, da. Brat koji je veoma važan šraf u vlasti naprednjaka. Da, da. Jel imate još neko pitanje? To je to. Samo da je još jedno pitanje. Šta mislite o Zoranu Živkoviću? Ja lično? Da, vi. Da, meni je on onako simpatičan. Uvek ja volim te, ja sam odrastao, znate, u Beogradu, na ovom beogradskom asfaltu i volim te malo političare koji imaju to nešto, ajde, kažemo, mangaško u sebi. On to nosi iz Niša i meni je on uvek bio simpatičan u tim reakcijama koje je sprovodio, koje je radio i kako nastupa, eto, lično. Hvala puno i prijetno. Hvala vama. Evo, imamo i kontakte uživo sa gledalcima. I Srđane, to je zanimljivo kako su se setili da miniraju prodaju po uzećem. Ali to je legalno, to je legalno. To sam čuo posle od nekih drugih kolega koji su imali slične probleme. Vi ne možete ništa da dokažete. Svako ima pravo da poruči i svako ima pravo da to vrati, jer kao je nezadovoljan proizvod. Mada je neobično sad poručite knjigu sad po uzećem, pa ste onda nezadovoljni i vratite. Tako da, vešti su. I kogoda je to, naravno, i ne možete sad ništa da dokažete da je to organizovano, ali ako sam imao već 10 slučajeva tako i po 4, malo je čudo da mi svi vrate knjige, a da prvo izdanje nikad niko nije vratio, niti sam imao slučaj, znači da je neko procenio da to može i svaka čast, ja skidam kapu ko to tako osmisli, to je dobro, zakonski je, legalno je, e sad druga stvar što... Ali gde oni greše, to opet, ova knjiga opet na različite druge načine došla do čitalaca, čulo se, saznalo se, tako da oni delimično to pokušaju da spreče, ali generalno... Naravno, danas je internet tu, društvene mreže, pa se to raširi. Sazna se, mada i društvene mreže su opet jedna vrsta, ja kažem, zablude, uljuljkivanja. Znate, on Draža Petrović, naš kolega, rekao da je bilo Twittera i Facebooka, nikada ne bi bilo 5. oktobra i tu je ta, vi stalno mislite da vas gomila ljudi prati, to stvarno jeste, lajkuje, šeruje, napravi se to, ali je to sve kad saberete jedan ipak ograničen broj ljudi. Jednom sam išao na jedan protest koji je organizovan preko društvenih mreža. Ja sam mislio da će tu da bude bar jedno 10.000 ljudi. Kad smo došli tamo na trg, bilo je 30-ak ljudi i onda sam ja video šta su u stvari društvene mreže. Društvene mreže su zgodne. Mogli smo svi zajedno da odemo na pivo, da. Da, iz fotelje su zgodne i društvene mreže daju tu snagu da šire nešto, ali ne daju snagu okupljanja, nažalost, za sada. I drugo, mislim da se preko društvenih mreža, što takođe nije dobro za ovu celu našu situaciju, ljudi nekako prazne. Pa onda umjesto da prospo žuč izgovore najgore ili najlepše stvari, zavisi kako koje umeju i time misli ja sam svoje odradio i tako dalje i tako iz dana u dan i na kraju je napravljena jedna atmosfera gde ljudi smatraju da su postigli samim tim što su se negde oglasili. A da ne govorimo što su sad te društvene mreže postale mediji sami za sebe, što nije dobro, znači mediji treba da budu klasični, da postoji neka redakcija, da o tome pišu novinari, ali
silom prilika vidite, dovijate se, vidite ste ovaj slučaj u Smederevskoj Palanci, znači ljudi snime ovo testerisanje drva, pretnje da će testerisati noge, onda to neko snimi, lokalno to pusti, onda to zapali društvene mreže odjednom, ili neko onaj konkurs iz Atomske banje, ako ste videli, gde traži se zamjenik direktora da ima srednju geodetsku i tako dalje. Znači, to neko skine, povuče i to onda, eto, postane, ajde da kažemo, postane popularno na društvenim mrežama, ali mnogo bi bilo bolje da to, o tome slušamo, recimo, na RTS-u ili na javnom servisu. Javnom servisu i na, naravno, televizijama sa nacionalnom frekvencijom. Onda bi to bi bilo zaista pravo informisanje. Mislim da bi onda drugačiji bili rezultati. Imamo još nekoga od gledalaca na vezi. Dobar dan, izvolite. Alo, dobar dan. Izvolite, u programu ste. Ja sam hteo da nešto samo kažem u vezi ekspozea našeg aktuelnog predsjednika na Pink televiziji. Recite, ako možete samo malo glasnije. I onda kad čujemo njegov ekspoze sa Pinka koji je imao na televiziji, recite. Onda vidimo da naš predsjednik nije svima predsjednik, celim građanima Srbije, nego je on, pošto je on podelio na ove i one, znači ovima je predsjednik, a onima i nije, jer ako je toliko crni, ako je toliko kritik, on se malte ne stranački ponašao, više nije, ne razumijem ja da on kao predsjednik može to sebi da dozvoli to da daje takve izveštaje. To je, mislim, meni nerazumljivo uopšte, jer on je na kraju krajeva, Nikolić je bio mnogo pošteniji. On kad je došao za predsjednika, izašao je iz SNS-a i normalno se čovjek ponašao, mnogo normalnije. Jeste, a kada je otišao sa funkcije, lepo je napravio crkvu od 1 milion evra. To jeste, to je sad njegova ta... Jel imate neko pitanje za gosta? A imao bi pitanje da ga pitam samo moment, imao sam odmah u glavi, sad ste me zbunili. Nemojte, molim vas. Ajde, kad se setite vi, pošto ja imam dosta pitanja još nekih da postavim gostu, hvala vam što ste nas gledali i što nas redovno pratite. Mi, Srđane, ovo su ljudi koje mi plaćamo da hvale, jeli, emisiju i tako. Damo im jednostavno po sendvič. Nekome 1000 dinara ko dobije bonus i tako. Pre neki dan je gospođa zvala, kaže, e, koliko vi plaćate ove da pljuju ovamo vlast? Gospođo, koliko se plaća? Lepo. Nisam ja utvrdio tarifu. Sendvič, 1000 dinara i to je to. Botovska norma. Jeste. Meni je bilo ono vaše gostovanje na RTS-u, to je već antologijsko, jeli, gostovanje. I sad najnormalnija neka priča teče. Oni vas pitaju, vi komentarišete, jeli, vaše očekivanja. Vi ste u to vreme bili urednik deska. Da, šef deska u večernjim novostima. Šef deska u večernjim novostima. Čovek kaže, onako, kritički se osvrne na to, ali jednim normalnim rečnikom, najnormalnije nešto. Međutim, moja supruga je promućurnija, ona počinje da se smeje, kaže, evo ga ovaj, kaže, dobio otkaz. U stvari, do toga je stvarno i došlo. Da, na neki način, nisam ono... Da, ali ste... Da, ali sam odmah brzometno smenjen. Pa kažem vam, znate šta je interesantno? To je recimo emisija Nedelja je bila, to je ona prva vlada Vučićeva, pre ima 3,5 godine, i u 7:15 je bila ta emisija ujutru. I kako da vam kažem, znači SNS je reagovao, ja mislim, u 8, već ujutru s opštenjem, kako se na taj dan vređa. Oni nisu mene, znači, po imence tada spominjali, ali je napadnut RTS, koji je sve vreme čutao i nije se branio zbog vlasti. To je stvarno skandal. Tako da je napadnut da prljava kampanja se vodi i tako dalje, i to je potrajalo. Ja sam ubrzo posle toga smenjen, prebačen u List Sport, iako nikad nisam bio sportski novinar. Sport su imali nameru da ugase i prodaju Saši Mirkoviću, što su i uradili, a sa ciljem me je stalno prebacili da bi dobio otkaz, pošto sam ja naravno tužio za sve te nepravilnosti i nezakonitosti koje su provodili prema meni. Ja sam nekako ostao u kompaniji. Posle toga sam prebačen u List Zov, gde i danas se vodim da radim, gde pišem o životinjama, mačkama, kućićima. Zov je odlično. Ja sam Zov. U stvari, moj tata je Zov dugo kupovao. Zov je zanimljiva novina.
lovci, ribolovci, ljubitelji prirode, ima svega za svakog po nešto. Tako da sam tu, dobio sam prvostepenu presudu u svoju korist, čekam drugostepenu. Imam još jedno suđenje koje treba sad u septembru da se okonča za mobbing, za sve to šta se dešavalo, od smanjenja plate, maltretmana. Naravno, ja sam dobio opomene pred otkaz, kako to je onaj vid pritiska, kako sam nešto žešće govorio ili nastupao negde na televizijima ili nešto pisao, tako su stizale te pretnje. Umeđu vremenu čovek koji me je smenio je i sam smenjen iz Večernjih novosti, Ratko Dmitrović. Tako da sam eto bar ja, ajde da kažemo, neku satisfakciju kakvu takvu dočekao. Ja sam opstao i pored toga što su mnogo jači pokušali da me istisnu, izbace, isteraju i primenili su sve što su mogli. Dakle, ali to je poruka, to je važna poruka i za ostale kolege. Ljudi, nema klečanja i nema spuštanja glave. Borite se za vaša radna mesta, šta da radimo? Ja u tom smislu volim kao neki svoj moto, uvek citiram tu Andrićevu čuvenu rečenicu koju je uputio jednom mladom novinaru koji je imao svojevremeno sličnih ili imao problema, koja kaže da su sve drine krive, da niko ne može ispraviti krivu drinu i da se ipak moramo boriti protiv svake krive drine. I u tome, naravno, Andrić nije rekao nikako ni na koji način, ali u svakom slučaju ta borba mora da postoji, mora da postoji neki vid otpora, morate da branite i sebe i profesiju i svoje stavove, pa sad kako bude. Ali dobro, dakle, kad krenem na pecanje, sada ste vi stručnjak za bojile, za pripremanje ovako prihrane. Ja baš konkretno, da, nisam za taj lov i ribolov, ali u principu možete kupujete zov redovno, ima tamo zanimljivi tekstova. Eto, ja sam čak silom prilike, negde sam to i govorio, dopalo mi je da radim, to je sad to čuvena poglavlja, se otvaraju 27, pa imate to poglavlje o ekologiji. I u okviru tog poglavlja o ekologiji Srbija ima jedan ozbiljan problem, ali opet s Vučićima. Znači, ti Vučići su kao mali, on ih je zabranjeno uzimati iz jazbina, jer kad ih othranite, oni postanu onda opasne zveri koje više nisu ni za društvo, ni za prirodu. I kako su mnogi tako uzimali, oni su ih vraćali u prirodu. Mi sad nemamo popis taj vuk, iako nam Evropska unija dala neka sredstva, pošto je vuk životinja koja nema granice i prelazi, vi sad morate da imate, a sad naravno nije lako videti vuka i popisati ga. Oni odavno imaju šengenski sporazum. Da, oni imaju šengen i u svakom slučaju jako teško ćemo zatvoriti to poglavlje, između ostalog i zbog tih Vučića, malih ili velikih. Dobro, imamo još nekoga na liniji. Dobar dan, izvolite. Alo? Izvolite, u programu ste. Dobar dan. Izvolite. Dobar dan, alo? Dobar dan, dobar dan. Htio sam samo da gospodina novinara pitam nešto vašeg gosta. Malo je falilo da me stvarno ubedi u ovo što je pisao da je istina. Ali kada je spomenuo Živkovića, ja sam Nišlija, znam šta je Živković radio, ko je od miting izdržao, ko je laži govorio, stvarno vam ne veruje više ništa ni za Vučića ni za Živkovića. Prijatno. Dobro, hvala. Ja nisam ne znam šta je radio Živković u Nišu. Ja sam pitao me čovjek kako ja ga vidio življeno. Meni on deluje simpatično šta je čovjek, šta je svako radio, za to treba da odgovara. Ma naravno. I Živković je odgovarao, odnosno dobio je svoju cenu. A vidite, da li neko stvarno misli da u ovakvom okruženju neko ko je napravio neku nepodopštinu, jeli, da može da prođe, a da je sa druge strane politički, da može da prođe nekažnjeno. Evo, recimo, baš konkretno dobro što me podsjetio. Pošto ne uhapsite, brate. Ja sam imao, inače, promociju, bili smo Draža Petrović i Predrag Blagović iz Južnih vesti, znači u Nišu sam imao promociju, tamo je promocija ove knjige bila zabranjena u svim, prvo je zakazano u biblioteci, pa je bibliotekarka to otkazala, pa su onda sve ustanove redom otkazivali, jer je to kad su čuli šta treba se predati. Mi smo imali jedinstvenu promociju na trgu, Nišu, onom glavnom, tako dalje. I kad već on spominje, bi bilo stvarno lepo, tu su prilazili ljudi, tako dalje. To je ono vreme kad je Vučić smanjio penzionerima penzije i tako dalje. Onda sam ja, pošto nismo mogli da prodajemo tu knjigu, to prvo izdanje, onda sam ja svim penzionerima i profesorima iz škola koji su bili podelio besplatno knjige i to je bilo onako jako lepo. Ali to sam ispričao, zanimljivo je za Živkovića. Vi tamo Nišlije kada pitate ko je njihov bio najbolji gradonačelnik, oni svi kažu Zoran Živković. Zašto ne može sada ponovo, kaže, zato što je pobegao i obogatio se. Znači,
to je ta, tako ljudi gledaju i variraju, da, to sam čak i njemu jednom prilikom rekao. Eto, to vam je priča o Nišu apropo ovoga, ali kažem, i zabrane postoje, a sad šta je ko radio, nek mu sudi ljudi. Naravno, nek mu sudi sud. Tako je. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. U programu ste. Hvala lepo, Saša je... Saša iz Kladova, jeli? Jeste, tako je. Sve znam. Tako je. Dobar dan. Hvala Ratko, dobar dan. Prvo veliki pozdrav vašem gostu, kog izuzetno cenim i poštujem. Jedan od retkih novinara koji sme da kaže istinu i ja apsolutno podržavam sve što gospodin Škoro radi. Međutim, imao bi za njega jedno pitanje. Izvolite. To je dva, ali prvo da zaključimo jednu stvar. Da li gospodine Škoro naginjete ka jednoj političkoj opciji, to je da li ste onako malo uz Sašu Jankovića? Nisam malo, ja sam puno uz Sašu Jankovića, znači ja sam, ne znam da li znate, ja sam član predsjedništva Pokreta slobodnih građana. Tako ne znam, zato sam i namjerno ubacio kosku malo. Jeste. Tamo sam, rešio sam i na taj način da, znate ono kada ljudi kažu ajde šta bi promenio, kako bi menjao, šta bi radio i onda ajde da probamo, kad ne možete ovim novinarskim putem, da probamo da vidimo ovako, sa svim svojim nekim iskustvom koje imam u životu, da probamo da poguramo to priču, jer ta priča je, kako vam kažem, i zdrava i dobra i pokazalo se i u predsjedničkim izborima da su ljudi jako pozitivno odreagovali na to, a druga je stvar što onaj koji je brojio glasove nam je oteo taj drugi krug, a u drugom krugu ko zna šta bi već bila. Dobro, evo sad mogu da se nadovežem odmah na to. Znači, ušao sam u ovaj razgovor sa time što sam rekao da vam apsolutno verujem da ste jedan od novinara koji slobodno govori istinu. Znači, istinu, ne slobodno govori ono što on misli, nego istinu. To je jako bitna stvar. Međutim, da li mislite da sada vaša politička aktivnost može da naškodi tome da vam ljudi koji neće da budu politički opredeljeni, da vam oni veruju? Znači, sada neko ko nije za Sašu Jankovića, kako vi vidite da možete kao novinar da njega ubedite da ste vi i dalje na strani istine, a ne na strani Saše Jankovića? Da, pa ste da vam kažem, ja sam prvo novinar, čuli ste malo pre Zova, znači to ne može da utiče ništa na tu vrstu. A sad, što se tiče ubeđivanja ljudi, znate, vi ljude koji su se opredelili politički, evo malo pre smo mi u pauzi Ratko je pričali, znači ljudi koji kad gledaju recimo ovo što smo preksinoć više i ne znam kad gledali na Pinku ili sve te državne udare ili sve te konferencije za novinare gde je premijer pa predsjednik urla, gde sam sebi postavlja pitanje i odgovara. Znači, kome je to simpatično i dobro, vi te ljude ne možete niti treba da ih ubeđujete. Vi potrebno da ubedite samo one ljude koji isto razmišljaju kao vi, evo kao što vi sada kažete, da izađu na izbor i da glasaju. Da glasaju po svojoj savesti i za onoga koju, znači ja nemam, ako neko misli da Saša Janković nije dobra opcija, ne glasa za nekog drugog, nemoj samo da glasa za ove koji dokazano znamo da nisu dobra opcija. Znači mi za Vučića i ovu ekipu znamo iz 90-ih su pokazali da oni nisu dobra opcija. A i sad je 5 godina stvarno dovoljno da vidimo. A sad su 5 godina na vlasti i ponovo su to pokazali, znači to su ljudi koji su nas odveli u najužasnija stanja i sada nas vode i trenutno je jako, jako teška situacija u Srbiji. Hvala lepo na vašim odgovorima, meni je sve jasno. I evo, ja ću sad još jednom javno da kažem. Znači, i dalje ću da vas podržavam kao novinara, iako nisam za Sašu Jankovića. Dobro. Znači, da dokažemo i da pokažemo da je i to moguće. Tako i treba. Naravno, Saša, bravo. Znači, kao novinar istinu. Kao novinar govorite istinu, a to što sam ja možda apolitičan u nekom smislu, znači ja sam protiv diktature, protiv Vučića i protiv svega toga, čuvar vatre, zna gospodin Femić, čuvar vatre protiv diktature u srpskoj časti i tako dalje i tako dalje. Znači ja vama verujem kao novinaru, a ne kao političaru. Hvala lepo. Hvala Saša što nas pratite. Ja i sebe, ajde da se nadovežem, ja i sebe i ne doživljam kao političar, ajde da kažem, iako sam
član predsjedništva, iako je to uslovno rečeno kao neka politička funkcija. Nas inače ljudi kad hoće da nas omalovaže, oni kažu kako smo mi političke amateri, uključujući i Sašu. Ja sam jako ponosan na tu činjenicu, jer znamo šta su ovi profesionalni političari dokle su doveli ovu zemlju. Gledamo ih 30 godina. I gledamo kako su to i sada ajde da malo mi kao amateri to na neki svoj način da probamo da popravimo i uredimo, tako da sam ja, eto, lično ponosan na to, a sebe inače ne doživljam, niti ovo doživljam kao neko, ajde, kao neko iskustvo, niti, ali ne doživljam svakako kao neku političku. A i ova primetba kao, kako će kao novinaru da vam veruju ljudi, da. Kako će da ih ubeđujete, vi nećete da ubeđujete zebe sa Galapagosa, pošto radite uz ovu, jeli? Jeste. A evo, posebno je teško, kažem, ubediti ljude koji su se već, znači, opredelili, fokusirali na jednu priču. I tu, kako vam kažem, tu nema pomaka, ali te ljude i sa tim ljudima naravno se mora raditi i ti ljudi koji glasaju bezrezervno za ovo što Vučić rade, znači glasaju za svoju ličnu propast i sa njima naravno čovjek mora da razgovara i da pokuša da im objasni zašto je to loše, zašto je ovo nešto dobro i zašto Srbija ne treba da ide u ovom pravcu niti sme da doživlja ovo što trenutno doživlja. Imamo još nekoga na vezi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Imam želju da vas pozdravim i da kažem da sam jako sretna da sam doživjela i ovaj dan da na jednoj televiziji može ovako da se govori. Znate, osjećala može, gospođo, evo, ja sam ovde već koliko, nuši, mesec i po, jeli? Jeste, ja sam pokušavala vas da dobijem, ali ne mogu da vas dobijem. Znate. Pozdravljam vaše gosta. Hvala. Interesuje me kako bi mogla da nabavim njegovu knjigu, gde, mislim, normalno sa plaćanjem i sve kako ide. Jako me to interesuje. Odakle zovete? Iz Vrnjačke Banje. Znate šta, najbolje, pošto smo malo pregovorili o nekom problemu tu u naručivanju, da ostavite kontakt u režiji ovde, pa ćemo da vidimo, gospodin Škoro će da vam se javi, nešto ćemo da organizujemo. Jeste još tu? Da kažem. Molim? Mogu li još nešto da kažem? Možete, recite. Pa naš vrli glumac koji ja obožavam ide da živi u Trebinje, je li tako? Glogovac, pa da. To je rekao, da. Da, a ja mogu da najavim da ću da tražim politički azil ukoliko ovo bude trajalo ovako. Hoćete i vi u Trebinje kod vladike Grigorije? Ne, ja idem u neku drugu zemlju, ali ću sigurno otići jer ja nisam navikla da živim pod ovakvim stegama. Da, pa to je potpuno da... Ja sam slobodan čovjek, lekar po zanimanju. Ali budite, gospođo, ja bih voleo da se vi borite da budete slobodni i ovde. Moramo da podignemo glavu da... Ali nisam slobodna, nažalost nisam slobodna. Prvo nisam slobodna od svojih komšija pa dalje. Vaša reakcija je potpuno opravdana i uklapa se u većinu građana Srbije koji pokušavaju na sve načine da odu. Ja nisam čovek koji trpi bilo kakve stege i smatram da svako od nas ima pravo na svoje mišljenje. Bez obzira da li se mi slažemo ili se ne slažemo. Naravno. Tako je. Ali ne treba zbog toga da budem bijena od strane policije i kažnjavana. Tačno tako. Niti bilo ko zbog svog mišljenja nisam ne smije da vas bije što bi rekao. Ja sam to preživala. Ja sam dobila batine. A kada? Pre jedno mesec i nešto dana. Stvarno, strašno. Da, još plus osuđena. Ja, proglašena krivom i osuđena. To je tuku žene, to je... Da. Posebno. Dakle, to nije nasilje, to je bilo ovako pedagoška mera. To posebno ovi koji se zalažu da ono, to je ono po sistemu, možete tući koga hoćete u svojoj kući, ali ovamo napolju ne možete. A našeg dragog predsjednika, možda od svih koji su se do sad javili, ne kažem da sam jedina, ali najbolje poznaje me sam nekad bila, što mi je sada iskreno žao, fan, nisam bila nikad član partije njihove, ali sam bila fan i jako sam se razočarala i ne mogu to sebi da oprostim. Ništa, bit će još izbora, gospođo. Pa, bit će, ali ja ne verujem da ću biti tu. Dobro. Šteta. Hvala što nas gledate. Da, kažem, Vučić ima tu jednu osobinu,
dosta dobro da je njega nemoguće uhvatiti u laži, jer on nikad ne govori istinu. I onda je onda samim tim on ovo sve što proizvodi, vi evo sada, znači kad vi uzmete gomilu stvari koje on izgovorio 90%... On samo požuri, ja kažem da, to jezik mu je malo brži od istine. A onda od onoga što izjavi uvek se dešava suprotno. Znači uvek treba samo gledati, pratiti šta on kaže, recimo neću biti predsjednik, znate da će se kandidovati. Neće biti izbora, znate da će biti izbora. I jako je zanimljivo, recimo sada niko ne... Sećate se da on pisao za ove posljednje izbore kad je bio premijer 400 nekih strana nekog ekspozea. I to prvo rukom, pa je onda šest to... Šest sati govori. Da. Sad šta je sa tim ekspozeom? Je li ova Ana Brnabić to sprovodi, ne sprovodi? Znači, šest da li on sati dao, čitate, pa šta to da se baci? Da li on to dao izvode iz toga, pa će ona nastaviti? Znači, niko živi to dalje da ne priča. On je otišao, posle nepuna 2-3 meseca se odlučio da napusti ekspoze i premijer smo izvode da bude predsjednik. Odnosno, moram malo da se vratim na ovu našu novinarsku muku, a i knjiga vam se zove Vučić i cenzura. Da. Pa opet na to je li vaše gostovanje na RTS-u. Srpska napredna stranka je napala RTS. Jeste. Da mi nismo od rukovodstva RTS-a, dakle, javnog servisa, koji bi trebao da bude servis svih građana, koji ga plaćaju, je li, ne plaćaju pretplatu, već onu taksu. Tako je. Ni jednom rečju nije zaštitio svoje novinare koji su samo ugostili čoveka i saslušali njegovo mišljenje. Tako je. Druga stvar, mi smo imali u politici jedan slučaj ovoga karikaturiste Petričića. Jeste, on je isto... I novi VD glavnog urednika Žarko Rakić mu da otkaz. To je pravo glavnog urednika. Ja tu stvarno kažem, poštujem, ne ulazim u to. Dali ste mu otkaz, zašto? Kaže on svake nedelje istu karikaturu, crta Vučića. I pravo je glavnog urednika da kaže, stani, čekajte malo, pa šaraj malo, ima još nekih. Slobodno ti Vučića, ali još nekoga tu. Međutim, ono što je po meni sporno, je to kada je gospodin VD glavnog urednika čuo reakciju iz kabineta tadašnjeg premijera Vučića, pa kao ja ga ne bih otpustio, neka on radi, oni ga ponovo pozovu. Pa ko je glavni urednik politike ovde? Da. Pa isto je slično je bilo i za mene, da su vratio, da on nije tražio, nego vratio, čak je to sam Ratko Dmitrović na sudu izjavio kako ga je Vučić zvao zbog mene, ali ne da bi mene smenio, nego da bi mene zadržao, u stvari, ja trebam da znam, mene u stvari Vučić branio, samo što sam ja umeđu vremenu nastrada. I to je ta fama, oni stalno puštaju te iste priče, znači on izrekne kao da brani Petričića, ne treba, evo mi ćemo, nije to istina, mi nećemo u ono, u suštini, ispod žita se radi sledeće i onda skoči ta redakcija pa kaže neće valjda nama Vučić da to uređuje i određuje šta ćemo mi raditi, kako ćemo raditi, nego je to naša odluka i onda on mora da ode i tako dalje. Tako da je to jedna, ajde kažemo, lutkarska predstava, zato što vi imate na sceni političkoj gomilu krpenih lutki i pajaca, kojima ili se upravlja iz Brisela direktno, ili iz Amerike, ili iz Berlina, a imate ovih drugih kojima upravlja Vučić. Znači, kako upravljaju njime s polja, tako on upravlja ovim svojim pajacima iznutra. I to je, znači, Srbija se pretvorila jedno lutkarsko pozorište koje možda bude zanimljivo za decu, ali za ozbiljne ljude, za ozbiljne priče, to stvarno više nije. Mislim, to je već ono što kažu isijavanje stvarno takve količine ludila i takve količine strašnih stvari da je, ja, evo ja koji živim ovde 54 rođen sam u ovom gradu, da stvarno čovjek je zabrinut kako i šta uraditi. Evo ovo što pominju pokret, zašto smo mi angažovali, zašto sam se angažovali? Mi smo se angažovali zbog dva cilja. Znači, koja su podjednako teška. Prvi je, znači, naravno, smena ove nedemokratske vlasti i to tako da se vrate u prošlost, dakle, zauvek u prošlost, dakle, nije trebalo ni da dolaze, da je bilo neke sreće. I druga, još teže, mislim, a to je izgradnja ponovo institucije i dovođenje ljudi koji su zaista stručni i kompetentni da rade. Znači, to, da li sam ja kod vas gostovao, pa sada sutra ja vas dovedem na neko mesto ili vi mene, ili ste mi jedno drugo simpatični, ne to, nego daj da vidimo ko je najbolji. Kako ne, pa zar ne biste vi, ako dođete na vlast, mene pozovete, nemo, nisam ja alav, ja mogu i negde neko ambasadorsko mesto. Upravo to mi nećemo i zato to ljudi teško veruju da je to moguće, a ja verujem da je moguće, znači što mora da se postavi na opštini nekoj bilo koje i da se tamo krade. Da sam znao, Srđane, ja vas ne bih pozvao u emisiju. Eto, treba da vam kažem radije. Znači, kod nas nema te protekcije, neće. Imamo još nekoga, nešto smo zainteresovali slušalce, odnosno gledalce. Očigledno i da. Izvolite.
Dobar dan, gospodine Semić. Dobar dan. Ako mogu vašem gostu, gospodinu Škoru, da postavim pitanje, vjerovatno prati i političke ove stvari koje se događaju kod nas, pa mi recimo nije jasno otkud Vučiću sad ova tema u Kosovu tako pompezno najavljuje. Ja zaključujem ovako jednu stvar, kad pošto pominje on tamo kao neka mesta, mi to ne znamo gde se nalazi, znamo vi, mi vrlo dobro sve, barem neki koji su volili Kosovo ili su otuda. Kada on kaže da sada dajte vi da vidimo šta ćemo kao, a u Briselu je on evidentno je potpisivao sve što je davalo odrednice za formiranje države Kosovo. I sada je on pred svršenim činom, nema šta, gotovo je. Ali on to ne želi da kaže. E sad, da mi gospodin Škora, ako zna nešto o tome, kaže, pošto ja dosta dobro znam, imam kontakt sa ljudima iz Prištine, Albancima naravno, takođe, sad to su moji drugovi škole ili tako nešto. Evo, ja ću vam reći... A sada da vas pitam, vaš kolega Anđes, gledali smo na Pinku to kod onog... Koji kolega, nisam čuo? Anđes, aha. Gde se hapsi Anđes i to gledamo onako ceo lik, a kada se sad ovoj, kako se zvala, Ares, akciju hapsila 300 ljudi, nikada nismo vidjeli lik tog nekog kriminalca. Znači, to mi je jasno govori da to se želi tom čoveku da se učini neko zlo. Znači, ja Anđusa ne znam, nije mi to nešto, misli da ga poznam sad, pa da, ali mi je to stvarno bilo ovako čudnovato šta se to... Evo, kratko, to su dva pitanja, vrlo važna. Hvala, gospodine Femiću. Hvala vama što nas pratite. Evo, znači, dva pitanja, znači, što se tiče Kosova, znači, ja ću reći nešto što vi svakako znate, znači, Vučić je i doveden na vlast da bi sproveo to što sada se prenemaže i priča kako ne može, pa čak još proziva opoziciju i traži od nje odgovornost. Znači, on je doveden. Setite se samo čestitke Tomislavu Nikoliću 6 sati pre zaključenja izbora protiv Borisa Tadeća, gde je State Department čestita Nikoliću pobedu na izborima. Setite se šta je javno, to je čak priznao Ivica Dačić, šta je Angela Merkel rekla Tadiću uživo, ako nećeš da potpišeš Briselski sporazum, mi imamo ekipu koja će to da potpiše. I ta ekipa je dovedena na vlast i toj ekipi je dozvoljeno zarad toga što treba da sprovede da radi ovo sa nama. Gospodine Škoro, nemojte tako, to je pričao Marko Vidojković, pa su ga ceo dan vrteli posle na Pinku i rekli da je nezalečen i narkoman. Znači, radi, ja meni to ne mogu da kažu srećom, ali ajde, naći će vam nešto drugo. Vi radite u Zoo, reći da ste silovali labuda u zoološkom vrtu. Moguće, nek nađu šta god hoće, ali u svakom slučaju, znači, oni su dovedeni to da sprovedu i ne samo to, i dok to ne sprovedu, oni će moći da rade bar u ovoj zemlji šta hoće i očigledno da ni zapad, ni bilo koga ne interesuje, ni ovo što se radi sa medijima, ni cenzura, ni hiljadu nezakonitih stvari koji su u njihovim zemljama apsolutno nemoguća. Mi ako težimo u Evropsku uniju, valjda treba da ti zakoni važi i kod nas. Što se tiče kolege Anđusa, ja mislim da je to jasna poruka, naravno to nikad nije krio, ja sam gledao te njegove emisije s vremena na vreme, on nikad nije krio da je on lični prijatelj sa Aleksandrom Vučićem, da su oni dobri prijatelji. Čak je zvao Milojicu Markovića, govorio da mu duguje novac. Duguje novac i tako dalje, i da ga on vodio kod Vučića da mu se oprosti neka robija i tako dalje. Ja mislim da je signal hapšenje Anđusa je sledeći. Možeš da budeš sa nama u kombinaciji, možeš do toga živiš, ali ako progovoriš o tim stvarima, onda ideš u zatvor i nećeš imati ništa od toga. I to je lična poruka prijateljima i svim drugima koji nisu prijatelji, kako će proći ako na bilo koji način otkriju ono čime se bavi Aleksandar Vučić i njegova ekipa uz pomoć koja on vlada. Imamo još nekoga na liniji. Izvolite, u programu ste. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Da vam kažem, ja da imam neku moć da delim orden, ja bih vama podelio orden za odabir gostiju. Svaka vam čast. Ovo je nama dugo ostajalo. A hteo sam nešto da pitam i vas i gosta, jer ja sam nedoumici, možda vi znate nešto bolje o tome. Da li mi kao građani imamo pravo da zahtevamo da naš predsjednik, ako sumnjamo u njegov mentalni sklop, da zahtevamo psihijatrijski jedan pregled generalni i veruje da bi rezultat bio vrlo pozitivan. Pa sam teo da čujem vaše mišljenje, da vam kažem iskreno, ja nisam psihijatr, ja sam muzičar. Ali meni njegovo ponašanje, njegov pogled,
O njegov govor, odaje ga da on nije normalan. Pa to ste vi rekli. Kažem da vas pitam, niste ako jedini, da kažete svoje mišljenje. Niste jedini koji to tako doživljavate, nažalost. U svakom slučaju, sigurno da u Srbiji postoji dovoljno stručnjaka osposobljenih, ako ne ovde, ima ih na zapadu, ima ih čak i u Rusiji, koji bi mogli da izvrše neku procenu toga svega, ali naravno na nama nije to, na nama je da ukazujemo ono zašto je to opasno. To sam i na početku emisije rekao, opasno je zato što takav čovek sa takvim stavovima, sa takvim nastupima, bukvalno odlučuje o svemu. I on je glavni urednik svih medija i zato je situacija ovako napeta i da kažem opasna po sve građane, jer kažem, to je jednostavno jedno provejava nešto što jednostavno nije dobro. Nema nikakvog poziva na dijalog, a onda sve te ljude na najcrnjim mogućim optužbama optužuje. A poziva, znate, sad pozovete nekoga, onda kažete on je ovakav, ovaj ovakav, onakav, onda kakav vi dijalog možete da vodite. Znači, da je bilo dijaloga, nikad ovakvih stvari ne bi bilo, ali da je bilo dijaloga u ovom društvu, o bilo čemu, ne bi Vučić nikad prigrabio sebi ovoliku vlast. I ono što, znate, naš narod uvek ima tu uzrečicu, bolje šaka vlasti nego tovar pameti. Sad zamislite ljude koji imaju tovar vlasti. Njima do pameti, do bilo čega uopšte nije stalo, oni o tome ne razmišljaju. Niti ih to zanima, niti ih to interesuje. Za njih je sad ovo biti ili ne biti, što više oteti, što više uzeti, što više prikriti stvari koje su oni negativnih uradili po ovu državu i društvo. I što je najgore, iz ove države beže ljudi, a ako je to tako dobro kao što priča Vučić, zašto bi neko bežao iz ove zemlje? Ako je zaposlenost na takvom nivou, zašto imamo toliko gladnih ljudi? Vi znate da recimo imate redove, ja sad sticam okolnosti preko Pokreta slobodnih građana, dosta putujem po Srbiji, imate redove za hleb od juče, vi imate da se po gradovima u Srbiji prodaju hleb na kriški. A gde to možemo mi da vidimo? A to ne možete nigde da vidite. Pa 90-ih smo gledali redove, gledali smo redove. Ista ova ekipa bila na vlasti. A onda ste imate recimo u Kikindi, da vam ljudi pričaju da idu iz Kikinde ljudi u nadnicu u Rumuniju. A do juče je bilo obratno, dolazili su Rumuni da rade. I sada vi, ali vi to, kad bi to bilo na RTS-u, kad bi bilo, ljudi bi onda rekli, čekaj bre, šta se ovo dešava, kako je moguće. Sad to ljudi u tim malim sredinama nešto znaju između sebe, ali suštinski se jako malo zna. I zato je možda, eto, i vama i Pokret je pokrenuo čitavu tu inicijativu tih dnevnika po Srbiji u 19:30, gde bi ljudi samo organizovali, ne da Pokret slobodnih građana uređuje tamo dnevnike, nego da Pokret inicijativu. Vidi se da ste ipak u suštini novinar, jer sam ja, jedna od glavnih tema o koje sam želeo da razgovaramo su ti javni dnevnici, ali su me malo gledaoci odvukli od teme. Ali smo došli u tu situaciju da mi moramo da se informišemo na takav način. Ajde, šta iz početka, kakva je to vaša ideja? Šta, da se organizuje na trgu? Na trgu, znači slobodni građani, znači da bude sve, da imate aspekta jednog dnevnika, znači čitaju se vesti, imate uključenje reportera, imate razgovor sa ljudima, ko je izgubio posao, ali da budu, znači mi smo krenuli, znači počeli smo iz Kikinde, ali će biti i po drugim gradovima u Srbiji, znači da to budu zaista te lokalne teme, jer ti ljudi manje znaju, iako se u manjim mestima sve zna kao, ali oni ne znaju šta se objektivno dešava i šta je šta. I onda te sve stvari, pošto su lokalni mediji isto pogašeni, sve je to Vučićeva ekipa odradila vrlo vešto ili ih je stavila pod kontrolu i šapu, tako da vi više jednostavno ne možete ni u lokalu da čujete šta tišti te ljude. Znači, ko je ostao bez posla, zašto je zatvorena ova firma, zašto je neko isteran, zašto ti ljudi idu recimo da rade u nadnicu, pa onda uzmete neku od tih osoba koji nadniči tamo za 10 evra u Rumuniji, što je strašno. E to, kad bi sad to te dnevnike sa trga gde ljudi uživo učestvuju, znači sve se radi uživo, kad bi to pretočili u neke emisije, kad bi to pretočili u elektronske medije, ja mislim da bi se slika u roku od mesec do dva potpuno promenila, medijska slika o Srbiji, i onda bi zaista videli ne da Vučić priča kako mi živimo. A za sada ste samo u Kikindi imali? Za sada smo krenuli, znači pokrenula inicijativa, ljudi su jako, znači sami se javljaju, znači iz gradova hoće da organizuju. Koji je sledeći grad? Sledeći grad bi trebalo da bude Vranje u petak.
I to ćemo sada tako, ići ćemo od grada do grada, a bit će i u Beogradu, naravno. Još uvijek tražimo pogodnu lokaciju, jer kako vam kažem, za Beograd je malo više sveta i malo mora čovjek da povede račune o obezbeđenju i o drugim stvarima, ne samo izvedbi dnevnika. Što nekod Hajdučke Česme nekada je bilo dugme pravilo srpski Woodstock tamo. Da, nije loša, loša, blizu i šuma, pa ako nešto. Da, da, u Hajduke da se odmah. Da, tako da nije loša ideja, ali u svakom slučaju gledat ćemo bude negdje u centru grada. Kažem, reakcije ljudi i na društvenim mrežama i ona teraju da je ideja odlična. Vi znate isto tako da i 90-ih su bili prinuđeni ljudi da imaju održavaju, da se čitaju te vesti i dnevnici u vreme onih protesta. Mi smo se vratili, pitanje je da smo izašli iz tog vremena, ali je sad još drastičnija situacija, jer ste tad bar imali lokalne medije koji su nekako izveštavali koliko toliko i pravili neki, imali smo neku kakvu takvu informaciju posjeti lokalnim preko ANEM-a, sećate se, svi su se objedinjali, pa nosile se kasete, pa ste vi gledali i onda ste vi imali, bio Studio B nekada, bio je ono TV Pančevo, vi ste nekako mogli da saznate šta se dešava u vašem mjestu. Vi sada bukvalno, znači u vašem gradu, u vašoj državi ne znate ni jedan ključni odgovor na pitanje, osim ako vam ne ponude ovi koji zloupotrebljavaju nacionalne frekvencije, koji su naravno Vučićevi, da ne kažem neku težu reč, ali ajde kažemo njegovi poslušnici najgore vrste. Gospodine Škoro, hvala vam na ovom gostovanju, brzo je prošlo. Nadam se da ćemo i neki sljedeći put imati o čemu da razgovaramo. Ja se nadam i meni je bilo prijatno ovdje da razgovaram s vama. Hvala. Pogledat ćemo pismo predsjednika Adria Media Grupe Aleksandra Rodića posle vesti.